Vreme. Vreme nas, dragi moji, suštinski određuje. Mi živimo u vremenu kao što riba živi u vodi. Nama je vreme poznat pojam. Međutim, isti ovaj pojam, vreme, je toliko složen da ga je izuzetno teško objasniti. Jedan mislilac iz 5. veka, Aurelije Avgustin, je jednom zapisao, a mnogi su nakon njega ponavljali ovu njegovu misao, zato što je istinita. On kaže ovako: šta je dakle vreme? Ako me neko ne pita, znam. Ali ako bih hteo nekom to pitanje da razjasnim, onda ne znam. Znači, vreme doživljavamo, mi imamo intuiciju vremena, znači vreme je nama potpuno prirodan pojam, ali kada dođemo do definicije vremena, do te neke eksplikacije vremena, to postaje komplikovano. Zašto? Pa, probat ću da dam dobar odgovor. Vidite, mi nemamo čulo vremena kao što imamo čulo ukusa, čulo mirisa, čulo dodira. Kada ja pipnem ovu knjigu, ja mogu da osetim, ili tako, da vam kažem da li je ono glatka ili je hrapava, ili tako. Kada nešto uzmem i pojedem, ja mogu da kažem da li je to gorko ili je to slatko. Ali kada je u pitanju vreme, to je tako apstraktan pojam. Ja nemam čulo koji mogu neposredno, direktno da ga doživim. I zato je teško definisati. Drugim rečima, ja se slažem s onim što su mnogi mislioci rekli pre mene, da kada god objašnjamo vreme, mi pretpostavljamo jedan unapred usvojen pogled na vreme. Drugim rečima, kada objašnjam vreme, ja to činim iz jedne od mnogih perspektiva u kojem doživljavam vreme. I danas, moj cilj da vam prikažem neke perspektive. Odmah ću vam na početku reći da ću preskočiti onu koja je dominantna u naučnom svetu. To je onaj pokušaj da se vreme objasni fizikom ili fizičkim principima, pojmom, fizičkim pojmom. I tu imate veliku debatu između Njutna, koji traži neko apsolutno vreme, i Einsteina, koji traži to neko ili definiše neko relativno vreme. Međutim, ja želim da vam danas o vremenu pričam onako kako mi to doživljavamo u životu, iskustveno. I evo nekoliko modela koji ću iznati i odmah ću vam na početku reći da je onaj poslednji najznačajniji. Prvi neki model je model vremena koji živi većina ljudi. To je takozvano prazno vreme, homogeno vreme, sekularno vreme, neki će reći. Sekularni pojem vremena. Kako izgleda ovaj sekularni pojem vremena? U njemu je vreme jedan linearni proces, sukcesivni proces, koji se meri sekundama, minutama, satima i godinama. I vreme nekako teče mimo nas, s polja, ali je određeno ovim vremenskim jedinicama. Ono što je zanimljivo za ovaj sekularni pojam vremena jeste da je vreme prazno, da ono u sebi nema neki viši pojam. Ne postoji ništa nadprirodno u njemu. Ono je samo jedna linija, prazna linija. I s obzirom da je vreme, sekularno vreme, prazan pojam, mi popunjavamo smisao. Mi dajemo smisao ovom vremenu. Kako? Pa tako što pravimo našu sopstvenu agendu, ili tako? Popunjavamo naš kalendar, beležimo tamo različite događaje, sastanke, rođendane, novogodišnje proslave, odlazak kod lekara, i ti događaji popunjavaju ovo vreme. S obzirom da je to tako, vreme se u ovom slučaju isključivo meri, ono je kvantitativno, nije kvalitativno, ono je apstraktno, i zato je najispravniji stav, ako živiš u ovom sekularnom vremenu, jeste: nemoj da ga rasipaš. Vreme se ne rasipa. I tu je poznata ona latinska izjava carpe diem, ili ugrabi dan, iskoristi dan, ispuni ono vreme, ono nema viši smisao, ti si njegov gospodar, ti svojom agendom kreiraš pojam vremena. E sad, drugi pojam,
Moram da kažem da su najstarije civilizacije ovako doživljavalo vreme. Vreme ipak nije prazno, nije sekularno, kao što misli danas sekularni svet. Ipak u tom vremenu, kako ga mi doživljavamo, postoje određene radnje koje se stalno ponavljaju, jel tako? Postoji određena repeticija koja nam objašnjava vreme. Kako mi merimo vreme? Pa tako što vidimo repeticiju godišnjih doba, jel tako? I doživljamo vreme kroz proleće, leto, jesen, zimu. Merimo vreme tako što vidimo konstantno kretanje zemlje oko sunca. I tako merimo dan, tako merimo jednu godinu. Znači, postoji neki kružni proces u vremenu. Jedna ciklična pojava. Isto tako možemo da merimo vreme na osnovu setve i na osnovu žetve. Ponovo, jedan krug koji ide iz godinu u godinu. Onda na kraju krajeva i neke prirodne pojave nam kažu da postoji ta ciklična struktura u vremenu. Voda isparava, onda doživljava kondenzaciju i ponovo se vraća, jel tako, na zemlju i ponovo isparava i to je, znači, postoji krug, postoji određena repeticija ili određeno ponavljanje. Znači, ovde trenuci nisu tranzitivni, kao u sekularnom vremenu, gde vi idete prava linija i onda ide sekund, minut i to ide nepovratno. Ovde se obrće u krug. I ono što je interesantno, najstare civilizacije, egipatska, grčka, vavilonska, je smatrala da se vreme zapravo ponavlja. Imaš rođenje, smrt, pa bi opet trebalo da dođe rođenje i tako dalje. I vi ćete primetiti, na primjer, da je indijska civilizacija čitav ljudski život definisala kroz ovo ciklično kretanje. Čovek se rađa, umire, ponovo se rađa, to je reinkarnacija, ponovo umire i cilj ljudskog života jeste da se oslobodiš ovog kruga, da nekako izađeš iz njega. Budizam će reći da se to dešava kroz nirvanu. Ok. E sad, znate šta je interesantno? Mi obično mislimo da Biblija vreme doživljava pravolinijski. I malo ću vam kasnije pričati o tome. Međutim, ne znam da li ste primetili da postoji biblijska knjiga, odnosno biblijski tekstovi, koji nam govore da je zapravo sve krug. Evo jedan tekst. Slušajte ovo, onda ćemo probati da objasnimo šta je ovde ovaj najmudriji čovek hteo da kaže. Propovednik 3.15. Pazite ovo. Šta je bilo do to je sada, i što će biti, to je već bilo, jer Bog povraća što je prošlo. A šta kaže ovaj tekst? Da nema ništa novo pod suncem. Zašto? Zato što se sve okreće. Čak i Solomon primećuje ovu kružnicu u vremenu. Međutim, postoji ogromna razlika, i ovo moram da istaknem danas, između Solomonovog shvatanja vremena i grčkog shvatanja vremena. Grci su smatrali da se vreme okreće, a Solomon smatra da sve što čovek radi u tom vremenu se okreće. Radnje se okreću. I kada čitate njegovu knjigu, vi ćete primetiti da je to jedna od najpesimističnijih knjiga napisanih u Svetom pismu. Šta je to što Solomon primećuje da non-stop kruži u ovom svetu i ovom životu, u ovom vremenu koje živimo? Pa primjera radi, nepravda. Evo da pogledate ovaj tekst. Nepravda. Slušajte koliko je on na neki način očajan kada vidi nepravdu u ovom svetu. Kaže, nepravda non stop kruži. Nikako ne možemo da se oslobodimo nje. Kaže, opet, četvrto poglavlje, prvi stih, opet videh sve nepravde koje se čine pod suncem. I gle, suze onih kojima se čini nepravda. I nemaju ko bi ih potešio ni snage da se izbave iz ruku onih koji im čine nepravdu. Nemaju nikoga da ih poteši. I kaže Solomon drugim rečima, ovo će biti do kraja sveta. Ovo će se stalno ljudi ponavljati. Ovaj svet je svet nepravde. I slušajte njegov zaključak. Izuzetno radikalan, ja bih rekao pun neke žalosti i gorčine,
Zato hvalih mrtve koji već pomreše više nego žive koji još žive. Znači, kada shvatiš količinu nepravde u ovom svijetu, kaže Solomon, imaš osjećaj da je bolje onima koji su završili život nego nama koji smo još živi. Osjećate pesimizam. Ali pazite, on ovdje ne završava, nego kaže dalje. Ali je bolji i od jednih i od drugih onaj koji još nije postao, koji nije video zla što biva pod suncem. Drugim rečima, propovednik hoće da kaže, postoji jedan kružni tok u ovom vremenu koji je uvek ispunjen zlom. I to izaziva očaj, žalost. I da vrlo često postaviš pitanje, ima li smisla uopšte živeti u ovakvom svetu? I sada ne navodim neke druge primere, ali Biblija kaže, možemo vreme meriti ovim kružnim kretanjem zla. E sad, postoji treći model vremena. Kažu da je ovo hrišćanski model. Ja ću samo kratko da se zadržim na njemu, jer smatram da je četvrti najvažniji. Njemu ću posvetiti sigurno nekih 10 do 15 minuta. Treći model kaže da je vreme pravolinijsko. Ne postoji kruženje. Ovo je hrišćanski model, biblijski model. Međutim, šta se dešava u tom pravolinijskom kretanju? To kretanje ima svoj kraj. Znači, vreme ima svoju svrhu, ima svoj telos, ima teleologiju, ima svrhovitost. I šta je poenta? Vreme je za nas onakvo kako doživljavamo kraj vremena. Ako znamo šta će biti na kraju vremena, mi znamo šta danas treba činiti da bismo doživjeli taj kraj. I hrišćanstvo je jedinstveno po tome što sadašnjost gleda iz budućnosti. Moj život ja određujem tako što iz budućnosti gledam nazad. Na osnovu onoga što znam da će biti na kraju, a to je Hristov drugi dolazak, ja se danas pripremam za taj kraj. I vidim Boga koji u istoriji deluje i sve vodi ka tom kraju. Pogled od napred unazad. Hrišćani tako doživljavaju vreme. I zato stalno naglašavamo kraj. Govorimo o posljednjim vremenima, ali tako? Govorimo o vrhuncu, krešendu ljudske istorije, odnosno vremena kao pojma. Međutim, dragi moji, sve ovo što sam sada rekao može da bude jedna lepa ideologija, lepa priča, jedna lepa teoretska igra, ako ne postoji ovaj četvrti pojam vremena koji je krucijalan. E sad, da dam neki važan uvod. Ja sam osjetio vreme na ovaj četvrti način. I smatram da kogod doživi vreme na ovaj četvrti način, ima šansu da duboko iskusi život. I da to vrlo često u životima ljudi bude prelomna tačka. Vidite, ovaj način u kome sad želim da pričam jeste trenutak kada vreme ne doživljavaš s polja. Minutima, sekundama, kao nešto što teče van tebe, mimo tebe. Nije to vreme koje samo ima svoj kraj ili koje ima određeno ponavljanje. To je vreme koje duboko doživljavam u sebi. I ovaj četvrti pojam se zove vremenitost. Kada osjećam da ja prolazim. Kada osjećam da dani brzo lete. Kada osjećam da sam i ja kao i svako drugo ljudsko biće, biće k smrti. Da sam trajan. I da smrt ima posljednju i konačnu reč. I to kada se duboko osjeti, tada dolazi do one nelagodne upitnosti postojanja. Koliko mi je još ostalo? Da li živim kako treba da živim, je tako? I kada ovu vremenitost doživiš, onda shvatiš kako su određene stvari u tvom životu trice. Kako mnoge stvari deluju besmisleno. Doživljavaš i taj neki očaj, ali u isto vrijeme postavljaš pitanje ima li izlaza. Da li možeš iz ovog kruga da izađeš? Kruga
smrti. I vidite, neizbežnost je da je smrt svakome od nas na vidiku. Život prolazi brzo i neumitno. I znate šta je interesantno? Sretao sam ljude koji se ovim pitanjem bave od ranih dana. Prosto ih ovo pitanje opterećuje. Ali u većini slučajeva ovo ljudi doživljavaju negde u srednjim godinama. Kada se možda prvi put susretnu sa smrću osobe koju vole. Ili dožive razvod braka. Ili im se dogodi neka bolest koju ne mogu da objasni. I onda na jedan put, duboko u sebi, možda i ne pričaš o tome jer ti je neugodno, ali osjećaš da prolaziš, da vreme ide. Interesantno je, u ruci držim jednu knjigu koju sam dobio od Roberta Erdega. A napisao je Tolstoj pred sam kraj svog života i rekao da će ova knjiga biti objavljena nakon njegove smrti. Knjiga se zove Hrišćanska nauka, inače bila je cenzurisana knjiga od strane Pravoslavne crkve. I pazite kako započinje on ovu knjigu. On ovu knjigu započinje ovim doživljajem vremena o kome pričam, da si prolazan. Da vreme je zapravo nešto što se odvija u tebi i da iz dana u dan ti si bliži svome kraju. Slušajte što on kaže. Ja sam živeo do 50. godine. E, tu se nešto desilo u 50. godini. I mislio da je ljudski život, koji potiče od rođenja do smrti, zaista ceo život. I da je zato čovekova svrha i sreća u tom smrtnom životu. Ja sam se trudio da dođem do te sreće. Ali što sam duže živeo, to mi je sve jasnije bilo da te sreće nema i ne može je biti. Sreća za kojom sam žudeo, kaže Tolstoj, nisam je postigao, a ona koju sam postigao toga časa prestajala da bude sreća. Jeste osetili ovo nekad u životu? Ovo je prolaznost, ovo je kletva prolaznosti. I pazite sad ovo. Nesreća se pokazivala sve jače i jače, neizbežnost smrti, postajala sve očiglednija i očiglednija. Ja shvatih da posle ovoga nesrećnog i besmislenog života nemam šta da očekujem nego patnju, bolest, starost i uništenje. Tada se zapitah, zašto tako? I ne dobih odgovor. I ja tada padoh u očajanje. Ovo je početak njegove knjige. Jeste osetili kada čovek onako duboko počne da misli? Onda kada doživi ove Tolstojeve reči. Da si prolazan. Da si smrtan. Da si biće koji ide k smrti. Vidite, taj trenutak ga je doveo do očajanja, ali u isto vreme do otrežnjenja. Moram da kažem, zato je ovo lekovit proces. On te dovede u čajanje, postaviš ono pitanje, jel ima smisla živeti, ali te u isto vreme i trezni. Meni se ovo desilo pre 3 godine. I ja moram da vam kažem da od tog trenutka ja život doživljavam drugačije. Doživljavam ovu vremenitost u sebi. Po prvi put se to javilo u meni. Znate, mlad ste, čovek, imate ambicije, živite i onda se desi taj trenutak od koga više ne možete da se odbranite. Znači, pre 3 godine, bila je nedelja, ja sam bio na rekreaciji sa jednim mojim kolegom, igrali smo tenis, vratio sam se, znam da sam strašno pao na tom ovom tenisu i dan danas imam ožiljak ovde na ruci od toga. I zove me moja tašta i kaže, sine, molim te, brzo dođi. Ja sam za 5 minuta bio u njenom stanu. Bukvalno za 5 minuta. Osetio sam da je nešto hitno. I po prvi put sam mog tasta video nemoćno kako leži na podu u toaletu. I ne može da se pokrene. Prebledeo je. Teško je disao. I onda smo ga tašta i ja onako uzeli sa poda. Ja za ruke, ona za noge i prebacili smo u krevet. Ja gledam. Moja tašta ima nadu. I kaže, sine, odoh ja da se presvučem. A ti, molim te, ostani ovde sa njim. I onda, ljudi, ti trenuci. Po prvi put ja sam gledao kako, znate, kako se smrt nekako spušta.
kao da ima neku svoju fizionomiju ljudi. I moram da vam kažem da je smrt, bar za mene, a verujem i za svakog čoveka, uljez, ona je neprirodna. Moje telo je počelo da drhti. Ja nisam znao što u tom trenutku da radim. Video sam da se oči onako okreću i video sam da je kraj i vidim da se on bori za dah i onda se na jedan put vrati. I znate, u tom nekom mom šoku, to jeste šok, ja nisam znao šta da uradim i onako instinktivno, mislim, danas sagledavam to kao jednu glupost, ali ja sam počeo da mu masiram noge. Nisam znate, to iracionalno deluješ u tom trenutku, shvataš da je kraj. I znate šta je poenta? Ja sam pozvao hitnu pomoć. Ja vidim hitna pomoć ne dolazi. Ja ponovo pozovem hitnu pomoć. I kažem, molim vas, zaista, ovo je kritično. A ova žena mi onako preko telefona kaže, ali gospodine, vi ste zvali pre 3 minuta. A za mene su 3 minuta, ta 3 minuta izgledala kao 333 minuta. Znate, u takvim situacijama kada se suočavaju sa smrću i vreme postane nekako drugačije, kvalitativno se menja. I on je otišao u trenutku kada je hitna pomoć ušla u kuću. To je bio teški isto trenutak. I onda gleda moju taštu koja ne može da izdrži taj bol koji je u njenom srcu. Ja onako razmišljam, ostani priseban, sad je bitno da budeš, znate, a celo telo je protiv. I znate, od tog trenutka ja sam pozvao moju suprugu, trudio sam se da budem jako smiren. Kada sam ju preneo ovu vest, onda sam pozvao njenu sestru. Verujem da mi je Bog dao snage, ali znate, u jednom trenutku, kad se sve završilo i kad sam ostao sam, izašao sam na terasu i instinktivno počeo da plačem. Jer sam osetio nemoć. Osetio sam, znate, osetio sam to je vreme, da vreme ima svoj kraj, da svako od nas ide tom putanjom, i osetio sam ono što je zapisao propovednik u 8. poglavlju 12. stih, da čovek nema vlasti nad duhom svojim da zaustavi duh svoj, niti ima vlasti nad danom smrtnim, niti ima odbrane u toj borbi. Nema odbrane. I znate, od tog trenutka, evo 3 godine prolaze, prošle 3 godine, ja svaki dan počinjem drugačije. Suštinski počinjem da razmišljam. Život prolazi. I znate, počinjem drugačije da čitam ove tekstove. Ja mislim da je car David najbolje doživeo ovo o čemu ja pričam, što sada ovako otvoreno, iskreno delim sa vama. Slušajte 39. psalm, kako ga on započinje. Zapali se srce moje u meni. Znači, požar, duhovni požar u njegovom srcu. U mislima mojim razgore se oganj. I moram da vam kažem, mi prolaznost doživljamo baš kao i David. Mi to doživljamo unutra u nama, to niko ne vidi. I retko kad i govorimo o tome, što je zanimljivo. Ali u ovom trenutku David je odlučio da progovori. I kaže, progovorih najzad jezikom svojim. I šta kaže? Kaže mi, gospode, kraj moj. I dokle će trajati dani moji? Da znam kako sam ništa. Ti si mi malo dana dao i vek je moj kao ništa pred tobom, kaže David. Svaki čovek zemaljski je samo dah, pa makar i čvrsto stajao. Kao senka čovek ide, baš se uzalud kida, sabira, a ne zna kome će dopasti. Vidite, kad iz ovoga sagledate život, jel osjećate to kod Davida? Kako onda shvatite da je besmisleno što sam se i kidao, i mučio, i uzalu to radio, a zaboravio tu prolaznost, pokušao da nekako odbacim nju. Ili slušajte psalam 90. Mi ovaj psalam čitamo na sahranama, ali ovaj psalam baš govori o ovom subjektivnom doživljaju vremena o kome pričam. Pazite kako on opisuje ljudski dan. Kaže, dani su kao san. Kao san. Kao trava koja brzo vene. Ujutru cveta i uvene, uveče se pokosi i sasuši. Kakva metafora. To je život. Rodi se, procveta, sasuši se i nestane. I nastavlja dalje i kaže, godine naše prolaze kao glas.
Znate, glas nestane. I sam je cvet njihov muka i nevolja, jer teku brzo i mi odlećemo, kaže David. Ako treba tražiti suštinu ljudskog života, jeste, ona se nalazi u ovom doživljaju vremena. Mi prolazimo, mi nestajemo. Godine teku brzo. I onda zaključak. Zaključak kaže, nauči nas tako brojati dane da bismo stekli srce mudro. Znači, kada doživljavaš ovu prolaznost života, kada znaš da si vremenit, kada znaš da je vreme unutra u tebi, a ne spolja u tebi, kao što jedan autor kaže, mladi kažu, ubijamo vreme, a ne shvataju da vreme ubija njih. Kada to shvatiš, ti si na dobrom putu da imaš srce mudro, kaže psalmista David. Ili slušajte, ovo se baš poklapa sa onim što kaže i propovednik. Bolje je ići u kuću gde je žalost nego ići u kuću gde je gozba. Zašto? Jer je onda kraj svakog čoveka. I ko je živ, zapazite ovaj izraz, jako ga volim, slaže u srce svoje. Slažeš. Znate, kao što je Marija slagala u srce svoje ono što se dešavalo u Isusovom životu. E tako osoba kao se susreće sa prolaznošću, postaje mudrija, slaže polako u srce svoje i stvara prioritete u ovom životu. Želi da ga živi kvalitetnije, želi da ga živi bolje, ispunjenije. I pazite, još nastavlja isti autor, bolja je žalost nego smeh, jer kad je lice neveselo, srce postaje bolje. Zašto je, dragi moj, ovaj osjećaj prolaznosti tako važan? Zašto je srce bolje? Pa ja ću vam navesti danas samo dva razloga i tu ću stati. A vi možete ovu propovijed da nastavite iz vašeg iskustva. Prva stvar. Čovek koji osjeća prolaznost života ima veću šansu da shvati smisao evanđelja. Ja duboko verujem u ovo što vam kažem. Da većina ljudi koja istinski poznaje evanđelje je pre toga shvatila kratkotrajnost i prolaznost ljudskog života. Njegovu nestalnost. To se desilo i s ovim čovekom. I dopustite mi, pred kraj, da vam pročitam neke njegove misli. On nastavlja ono što sam čitao i slušajte sada šta kaže Tolstoj. Moje očajanje bilo je takvo da mi je već došlo da se ubijem, jer nije video smisao više u životu, kada je osetio prolaznost. Ali pa ste sad, no tada je došlo i moje spasenje. Tada je došlo moje spasenje. Spasenje je bilo u tome što se u meni još iz detinjstva zadržala nejasna predstava, znači nejasna predstava, da ću u evanđelju naći odgovor na moje pitanje. I on kaže, u toj nauci, u evanđelju, ostavljajući na stranu izopačenosti, kojima je ono bilo podvrgnuto u učenju hrišćanske crkve, ja sam nasućivao istinu i učinio sam posljednji pokušaj. Odlučio sam da čitam svako tumačenje evanđelskog učenja, počeo sam čitati, proučavati evanđelja i da proniđem u njihov smisao. I zapazite sad ovo. Što sam dublje razumevao te knjige, postajalo mi je sve što sam pročitao jasnije i ukazivalo mi je na nešto novo. I na kraju, odgovor je bio sasvim jasan. Upravo taj odgovor u evanđeljima o smislu mog života, koje je meni dao potpuni mir i rado života, želim da podelim ljudima. I zato piše ovu knjigu. Shvatate, kad se susretneš sa evanđeljem, ako si doživeo ovu vremenitost u svom sobstvenom iskustvu, to je kao kada nađeš biser u polju. To je tako vredna istina. I ti želiš, kao i Tolstoj, da je podeliš sa drugima. I zapazite šta on kaže. Po godinama i po stanju mog zdravlja, ja stojim jednom nogom u grobu. I zato ljudski sud za mene nema značaja.
Nije mi bitno šta ćete misliti dok pišem ovu knjigu. A da ima, ma kako značenje, znam da ovo moje izlaganje vere ne samo da neće koristiti mom miru i mom dobrom glasu kod ljudi, već naprotiv može uzbuditi i ogorčiti one koji ne veruju, koji od mene žele literalna dela, a ne razmatranja o veri. A kao i one koji veruju, koji se uzrujavaju zbog svakog mog religioznog spisa i grde mi zbog njih. Osim toga, ovaj spis će po svojoj prilici biti poznat ljudima tek posle moje smrti. I zadnja misao. Pazite ovo. I na ovo što radim, podstiče me ne korist, ne slava, ne svetsko mišljenje, nego samo strah. Da neću ispuniti ono što od mene hoće onaj sa velikim O, koji me je poslao na ovaj svijet i kome ću se, očekujući samo čas, vratiti. Jel osjećate u ovim izjavama suštinu? Kada duboko pronikneš u svoj život i shvatiš njegovu prolaznost i osloniš se na ono što evanđelje kaže, odjednom shvataš da je najvrednije što u životu možeš da uradiš, da se prepustiš Gospodu s poverenjem. Da ponizno staneš pred Gospoda i kažeš, vreme nije moje, ja nisam gospodar. Znate, to delo je tako jednostavno, ali je tako suštinsko u životu. I da kažeš kao apostol Jakov u njegovoj poslanici, 4. poglavlju, kaže on, slušajte vi koji govorite danas ili sutra ćemo poći na ovaj ili onaj grad i sedet ćemo onda jednu godinu i trgovat ćemo i zaradit ćemo. Vi koji ne znate šta će biti sutra, jer šta je naš život? On je para koja se malo podiže, a potom nestane. Umesto da govorite, ako bude gospodnja volja i živi budemo, učinit ćemo ovo ili ono. Jakov je razumeo svoju vremenitost. Tolsto je razumeo svoju vremenitost. Ja verujem da ti i ja to isto razumemo. I zato budemo spremni da kažemo da u ovom vremenu u kome živimo, koje jeste teško, ne treba se hvaliti sutrašnjim danom, jer ne znaš šta će ti dan doneti, kaže Solomon. I možda za kraj, da poslušamo Hristov savjet koji kaže ovako, ne brinite se dakle za sutra. Zašto sutra nije naš? Jer sutra brinuće se za se. Dosta je svakome danu zla svojega. Živi danas. Ako danas čuješ glas Hristov, danas se odazovi na taj glas. Danas isplanira svoj život. Danas se susretni sa tvojim Gospodom. I za kraj, posljednja rečenica iz Tolstojeve knjige. Znate kako ona glasi? Ovo je kraj. Samo je vjerodostojno, znači on zaključuje svoj doživio evanđelje, kaže, samo je vjerodostojno i nesumljivo tačno ono što je rekao Hristos umirući, a to je, u ruke tvoje predajem duh svoj. Umirući, ja idem tamo. Otkuda sam došao? I ako ja verujem u to da je ono zbog čega sam došao razumna ljubav, to se ja radosno vraćam njemu, znajući da će mi biti lepo. I ne samo to, da ne želim, nego se radujem tom prelazu koji me čeka. Dragi moji, tačno je da vremenske prilike i okolnosti oblikuju naš život. Svako ljudsko biće je kao obala, to je činjenica. Obala se menja u skladu sa talasom koje zapljuskuje. Tako se i mi menjamo i postajemo u skladu sa talasima života koje nas zapljuskuju. Ali postoji nešto nadvremensko što mi znamo, dragi moji, što je Tolstoj upoznao, što je car David zapisao, što se nalazi u evanđelju, što nam kaže da bez obzira kakve su vremenske prilike, kakve nas okolnosti zapljuskuju, možeš da budeš siguran da je najbolja stvar koju u životu možeš da uradiš jeste da kažeš u tvoje ruke predajem duh svoj i tu u tvojim rukama želim da me naučiš da brojim dane kako bih stekao srce mutro. Amin.